Evo me opet, nemam nešto pametno da kažem večeras, kao i obično, ali će možda nekima da bude zabavno. Kao i što sam u prošlosti imao situacije da ljudi žele da vide moje lice i sve ostalo, reći ću još jednom, nadam se da će ovaj put da upali. Kad sam bio mali, meni su predviđali veliku karijeru u show biznisu. Ali sam dobio jedan savet, da jedini uslov da uspem u show biznisu je da odlučim u kojoj oblasti bih mogao najbolje da prođem. I tada mi je predloženo da se držim internet medija ili radija. I kad sam pitao osobu zašto baš to, kaže, pa imaš super facu da vodiš radio emisiju ili da vodiš YouTube kanal ili blog ili nešto tako. Jer imaš tu i tamo šta pametno da kažeš, ali ako se pojaviš i pokažeš tvoju odvratnu njušku, ja mislim da će ljudi da gledaju više u tebe nego da slušaju ono što pričaš. Tako da ako hoćeš da uspeš u životu, u ovoj karijeri koju povremeno ganjaš, najbolje bi bilo da uopšte ne pokazuješ svoje lice. E, to je poruka za ove botove koji se pojavljuju pod imenom Rok ili Kokili ili kako već. Ne pojavljam se zato što imam kvalitetno lice za radio emisiju. Eto. Današnja tema će da budu YouTube kanali. Ti alternativni mediji su trenutno najpopularniji, web sajtovi su izuzetno nepopularni, zato što mislim da ljudi više nisu sposobni da čitaju. Poterala ih je tolika nervoza da ne mogu da sastave 3-4 rečenice da pročitaju, nego im je lakše da slušaju i da ne razmišljaju. I kada dođemo do toga da ono alternativno ovim državnim medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju, ta alternativa su YouTube kanali. Međutim, ako imate dobru moć zapažanja i analiziranje, posle nekoliko meseci možete da donesete zaključak isto kao što sam ga ja doneo vezano za te YouTube kanale. Oni se svedu na gubljenje vremena isto kao i ovi mediji koji gledate na televiziji. Postoji nekoliko zaista popularnih YouTube kanala. Da počnemo od najvećeg, neću da im pominjem imena, zato što sam vam već napomenuo da neću da pominjem nikakva imena, što je više moguće, tako da ne želim da se objašnjem ni sa kim. Najpopularniji YouTube kanal je bio zanimljiv u početku i onda su se desile one stvari oko oduzimanja snimljenog video priloga i posle toga se nešto vrlo čudno, možda i očekivano desilo, a to je počeli su da furaju neke teletabise, neke ufologe, neke bivše dilere droge i sve ostalo. Tako da sve ono što propuštate na farmama i glupostima možete da nađete na tom kanalu. Čak i onda kada su nudili neki alternativni materijal, alternativni sadržaj, i ti ljudi koji su se tu pojavljivali su mahom bili neki analitičari, neki slobodno misleći ljudi koji su nam samo prepričavali na njihov specifičan duhovit ili mudar način ono što su videli, ono što smo mi videli. Uvek je to neka analitika, neke primedbe, neko deljenje informacija, neko otvaranje očiju, neka saopštenja, neka upozorenja i sve ostale gluposti. Kao što sam rekao u prethodnom video prilogu, narod je dovoljno pametan, ne mora ništa da mu se kaže, ali bi bilo korisno da neko iznese neki plan u čega možemo da se okupimo ili promenimo situaciju. Ako to ne uradimo, svešće se na ovo što sada živimo. Potom imate drugi YouTube kanal koji ima predznak patriotski, rodoljubivi i sve ostalo. Onda pogledate malo uređivačku emisiju. Onda se pojavi neki lik koji je bio blizak Đinđiću, za koga kažu da je kriminalac sa Dorćola. Onda malo vrtite po netu da vidite ko je taj lik koji se pojavljuje svakih nekoliko dana, daje hitna saopštenja za javnost, mislim, ajde jevi ga da čujemo šta je to hitno. I onda priča po nekih sat i po, mislim, da padneš u nesvest od gluposti. Pogledaš ko je ta osoba i
ispostavio se da je ta osoba išla u Albaniju, išla u Tiranu, sastajala se sa sličnim strankama iz Albanije, sa sličnim strankama sa okupiranih teritorija i u toj priči pominje da se zalaže za nezavisnost Kosova. Potom ove godine, baš za Srpsku novu godinu, ode na okupirane teritorije, sastane se sa Vilijamom Vokerom, starim srpskim neprijateljem, i u toj priči počne da grdi Srbe, da ih optužuje za zločine, da tvrdi kako će on, ako bude u prilici, da istraži te zločine i sve ostalo. Ja kada pogledam to, to je u suštini šiptarski lobista, s moje tačke gledišta izdajnik, u svakom slučaju šljam. I onda se postavi pitanje, kako takva osoba, koja je evidentno šljam, može da dobije prostor na YouTube kanalu koji kaže da je srpski ljubivi patriotski i bori se za Srbe, za Srbiju, za Kosovo, Srbije, a daje prostor šiptarskom lobisti. Izgleda da para vrti gde Burgija neće. Sad, da li bi trebao taj YouTube kanal isto da se izjasni kao strani agent ili da nam prodaje patriotsku priču i da forsira šiptarske ciljeve, ja zaista ne znam. Zato i ovih dana kada neko čuje rodoljub ili patriota, njemu se smuči život. Zato što oni koji su prodavali to rodoljublje i patriotizam, nisu više oni ljudi koji su to radili pred 100 godina. Onda imamo još jedan YouTube kanal, srpski, patriotski, rodoljubivi, vodeći, bla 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 bla. I koga vidimo na tom kanalu? Malo, malo, pa se pojavi ona nakaza pregovaračka sa okupiranih teritorija. Ja sam uvek mislio da bi on sa onim njegovim pajtašem, koji je kvalitetno ispregovarao sve tako da se udari granica posred Srbije, mislim da bi ta osoba trebala da krasi onaj prelaz po znacima navoda Jarinje, a onaj drugi bi večno trebalo da krasi Brnjak. Eto šta mislim o toj osobi. I kako ta osoba može da dobije prostor na tom rodoljubivom srpskom mediju? Kako može izdajnik da dobije prostor na rodoljubivom mediju? Ili ovaj nije izdajnik, ili ovo nije rodoljubiv medij. Ovaj je očigledno izdajnik, dakle ovo nije rodoljubiv medij. Ko se još pojavio na tom rodoljubivom mediju? Dragan Đilas. Svaki nekoliko dana saopštenje Đilasa i Đilas nam priča kako krade ova vlast. Pa mi znamo da svaka vlast krade od 90-ih na ovamo i oni su pre toga krali, ali su nešto dali narodu. Ovi samo kradu. I sad Đilas nama otvara oči, a ovaj rodoljubivi nama nudi priču kako nas Vučić krade. Pre 7-8 godina je taj rodoljubivi pljuvao po Đilasu, po Tadiću, po Borku Stefanoviću i ganjao je patriotsku priču zvanu Vučić, Nikolić i sve ostalo, i sad se zamenila priča. Ono što ja mogu da predvidim, a ne treba da budem genije, je to da će za verovatno 4, 5, 6 godina Aleksandar Vučić da se redovno pojavljuje na tom patriotskom mediju i da daje saopštenje i da upozorava na Đilasa lopova. Velika šansa da će bude Đilas, možda se vrati i Tadić. Ima jedan detalj, ako niste primetili, kada su se okupili mazovi ispred skupštine, seo Tadić sve sa maskom na onaj stepenik i kaže nešto u fazonu: kad budem saznao kome je zajebo da se dovedem u ovu situaciju, jebaću mu majku. Nešto tako. Što će reći da su i nesrećnog Tadića i oni koji su ga na vlast doneli i oni koji su ga sa vlasti odneli opet ne stavljaju situaciju da on glumi neku opoziciju. Ko se još pojavljuje na tim kanalima? Miroslav Parović, tu i tamo Vladan Glišić, da li se i Velja Ilić pojavio? Ili se pojavio na onom prethodnom mediju? Nije mi jasno, ne znam, meni se